Evo, dragi moj, danas za vas jedan zdrav puding. Puding od čokolade, mogli bi tako reći, i skroz je sirov. E, dragi moj, danas imam za vas nešto specijalno. Jedan sirovi puding. Ovo će se zvati možda čokoladni puding ili ne znam kako ću već da ga nazovem. Nije ni bitno, važno je da on zdrav i sirov. Znači, svi vi koji jedete sirovo, evo jedan predlog za vas. Evo ovako, za ovo mi je potrebno, kao što ste vidjeli, ja sam već pravila kikiriki puter. Evo ga. Znači, to je bilo u prvom videu. Evo, sad je baš onako pravi, sad se malo otkravio. Mislim, ne otkravio, nego onako skroz se smekšao. I onda je baš onako lepo izgleda. E, onda mi treba kakao koji nije sladak, znači skroz nesladak. Ja ne znam, ima i onaj slađi, sigurno ima i kod nas dole 100%. Treba će mi avokado, ali samo pola. Znači, samo pola avokada. Jednom sam rekla jednoj u komentarima kako najlakše da prepozna kakav je avokado. Mislim da me Nada to pitala. Tona se zove na YouTube. I ovako, Tona ili Nada već, kako se kaže, kad kupuješ, znači treba da bude, da ne bude ni previše tvrdo, da ne bude ni previše mekano. Onako. Znači, baš onako ono, ali najvažnije što kad otvoriš ovo, vidiš ovu gore peteljku, znači to kad otvoriš, ako nije suvo unutra, znači ovo je za sve koji treba da znate, ako nije unutra suvo, onda znači da je zreo. Sad ne znam da li se dobro vidi ovo. Ja ću ovako malo da popravim. Znači, treba da bude skroz. Ne znam zašto ova kamera ovako slabo snima, da se to vidi. Uglavnom, treba da bude onako zeleno unutra kad se otvori. Evo ga. Sad se malo bolje vidi. Vidite, znači ova peteljka kad se otvori, to me moj sin naučio kad je radio u Aldiju i kaže tako su najbolje znali kakav je avokado dobar. Eto, tako da znate. Znači, to je najvažnije da znate. To je ono što sam htjela još jedan savjet da dam što se tiče avokada. Nemojte da kupujete, a vidite kakav je ovaj, niti je tvrd, niti je mekan, onako. Onda mi treba kokosovo mlijeko, možete bilo koje mlijeko, ja sad ovog puta imam kući ovo kokosovo. Znači, možete bilo koje mlijeko, može badeo, može, ali nekako ovo, za ovo najbolje paše ovako ovo mlijeko, može i za onaj limenka, može ovako. Treba mi bilo koji zaslađivač, ja ću da stavim med, vi možete da stavite agavin sirup, možete šta god vi volite, koji je onako baš vegan skroz. I malko samo soli, znači i to je sve. Sad šta radimo, kikiriki sam rekla već puter, sada ćemo sve ovako da stavimo jedan ovaj seckalica, mutilica, možete u šta god hoćete, znači u šta vam je najlakše da pravite. Evo ovako, znači šta najprej stavimo? Najprej ćemo da stavimo avokado. Znači, presjećemo pola avokada, sad ćemo baš da vidimo kako izgleda. Vama ovdje na licu mesta. Ja ga nisam otvarala, wow, super. Najbolje, baš najbolje do sada što sam uzela. Evo ovako, znači sad ćemo samo ovo ovako sve da, znači, da izvučemo unutra, samo ovako sa kašikom uzmete, evo ga, ubacite ovdje. Sad mi je upala jedna koštica što sam je vadila tu, sad je moram izvaditi, izvadim košticu. Zatim ćemo ovdje da dodamo, evo odmah ćemo staviti kakao, znači ovdje imaju pune dvije kašike ovakve ove supene, skroz onako, znači skroz vrhom pune ovako, znači skroz, baš ono, vrhom pune, ali ja ću vam ostaviti u granima koliko je tačno bilo, znači stavljamo sad to. Zatim ćemo da stavimo ovaj puter, samo moram da uzmem jednu čistu kašiku. Pola od ovoga, znači ja ću vam napisati koliko sam ja grama stavila. To je znači ovaj kikiriki puter što sam ja sama pravila, ja ću vam ostaviti taj link ispod dole da vidite kako sam ga napravila. E tako, sad će ovako ovo. I med. Odmah ćemo da dodamo isto i med. Vi sad možete da zasladite koliko vi želite. To je već vaša volja. Znači ovako, ja ću da stavim ovu jednu. Ovdje ima, kao što vidite, 15 ml. Jednu ću da stavim. I stavit ću još
Malo, evo ovako. Može i druga, evo. Med neće ništa da škodi. Eto tako, to stavimo sada. E sad kad smo stavili med, stavit ćemo samo malo soli. Znači samo, evo. Ovako kad uzmete ovo pa tresnete, pa samo, evo. Zato što ima mnogo, mnogo lepši ukus kad se to stavi. I dodajemo naravno kokosovo mlijeko. Ovako. Ako slučajno bude retko vam, onda dodajte samo još malo kakao. Znači to nije nikakav problem, ili avokado, šta vi želite. Sad ćemo ovo da miksamo. Ljudi, samo da znate, ja sam probala, otvorila sam, probala sam, bilo mi jako neslatko, znači dodala sam još meda. Dragi moji, evo ga, naš puding je gotov, kao što vidite. Vidite kako se ono zavo svuče. Vidite kako je lepo. I samo ovo šteta bacat ću malo sa kašikom da ostružim sve. I evo ga, dragi moji, pogledajte vi ovo. Pogledajte koji puding. Samo odmah da vam kažem, nemojte ga previše jesti. Onako malo, tek toliko da zasladite, jer jeste on zdrav. Ali opet tu je malo kikiriki, znate sami, morate malo paziti na kilažu. Ali ovo je da se zasladite i da ne razmišljate da je nezdravo, pošto je jako, jako zdravo. E sad ovako, ja ću ovdje zasipam i onda ću dozgo još malo da ukrasim sa prženim lešnikom. Sa kikirikijem, pošto od kikirikija ovo. I stavit ću samo malo dozgo onako čisto za ukras. Eto, ništa drugo. Eto, dragi moji, ja se nadam da ste vi zadovoljni ovako s ovim mojim receptima, pošto ja stvarno se trudim da ne pravim recepte kao svi, ono što imaju većinom youtubera, nego nešto uvijek malo da bude drugačije, da bude uvijek nešto novo, pošto sam ja dosta naučila ovdje, znati sam, jest da je možda nekom nešto nedostupno, ali uvijek se može naći makar jedno mjesečno ovako za neki slatkiš i šta ja znam, da se kupi avokado, kakao sigurno nije toliko skup, kokosovo mlijeko, bilo koje mlijeko isto, znači može da se nađe, ne može da se ono da se kaže da. I stvarno ću se truditi da vam što zdravija jela napravimo i sipali smo u moje čaše. I sad odozgo, kao što sam rekla, ove kikiriki, ja ga čak neću ni pržiti, nego ću samo ovako malo da ga ukrasim odozgo i da ga slikam, da ga mogu staviti ovako na svoje mreže, na Facebook, na Instagram. I tu možete da me zapratite. Instagram je Radolina recepti, a moja grupa, u stvari imam stranicu na Facebooku, to je isto Radolina recepti, a imam i grupu koja se zove Zdrava ishrana na moj način. Tu sam odavno otvorila, pre nego što sam i mislila da se bavim YouTube-om. Eto. Ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg puta. Vidite kako je ovo lepo, a zdravo. Evo ga.